Evo našu formulu koju ćemo objaviti na Facebooku, a sve ostalo može i po porudžbini i po želji naših gledalaca. Vaših gledalaca. Da proslavimo Dan zaljubljenih uz 3D band. D band. To smo nas dvojica, pošto nas dvojica vredimo za četiri čoveka, on peva i svira, ja pevam i sviram, tako da, a smo malo skromniji, pa da 3D band. Normalno šalim se. Imamo još jednog člana, to je Čanis Dragan, povremeno, pošto čovjek zbog obaveza ne može da stigne. Eto, to je ta neka okosnica benda, nas trojica, sviramo, evo vidite koju muziku prezentuje. Nadam se lepo. Ne delimo muziku, vrlo zanimljivo, evo, pričat ćete sa mojim kolegom Učom, čovjek svira izuzetno. Klavir, normalno ove partiture koje su vezane za njegovu struku, jel? On je profesor klavira. Ali on i ja i Čane, mi se slažemo da nije muzika samo klasika, nego ima i klasika u što se tiče naše... Evo, čuli ste malo pre, mi smo izvedali jednu pesmu koja je vrlo čudna za ove naše uslove za izvođenje. Ah, što ćemo ljubav kriti? Dakle, sviramo se Daha, vidite, čuli ste i Wonderful World. Dakle, malo džeza, malo roka. A u stvari, sve što je lepo, mi to sviramo. I što se nama dopada. Realno i što se dopada publici. Znate kako, ne razlikuje se nešto pretenciozno, recimo da ima neko tamo mesto koje voli ovu ili onu muziku. Ljudi u stvari hoće da čuje ono što je lepo i dobro odsvirano. I dobro otpevamo, dobro urađeno. A mi se trudimo da to premesemo na najbolji način. U stvari, znate, energiju ako pružite, to se osjeti. I ako volite to što radite, ako ste nasmejani, ako vam je osmeh, light motiv, ovo je to dobro. Pa, bavim se muzikom već od svoje 9. godine, kad sam počeo da učim klavir. Moje školovanje je bilo malo u Bosni, malo u Srbiji. Uglavnom, od 98. godine sam u Valjevu. Predajem klavir u muzičkoj školi kao profesor klavira. A inače, za svoju dušu ovako volim Sevdah, volim staru muziku iz 70-ih, 80-ih godina, jer odrastao sam u Bosni, gde je i počeo rock. I uz dugme, uz smak, uz riblju čorbu, uz tu muziku sam i odrastao. I volim da sviram, znači, narodnu muziku, naravno lepu, našu domaću narodnu muziku, znači Sevdah, onda makedonsku muziku, bosansku muziku, srpsku naravno.